Regionalni inovacioni startup centar Užice organizovao je 6 besplatnih obuka za polaznike, a reč je o obukama za apsolutne početnike koje su organizovane delom u prostorijama centra, a delom online. Obuke iz 2D i 3D dizajna, zatim obuka za početnike, web za početnike, zatim React Native, mašinsko učenje, gaming i social media marketing. To su obuke za apsolutne početnike, besplatne su za sve polaznike, prijavilo nam se preko 150 ljudi za ove obuke, mahom su 90% iz Užica, ostali su iz raznih krajeva Srbije i oni prate online. I sami organizatori i predavači iznenađeni su brojem prijavljenih i velikim interesovanjem prvenstveno Užičana, ali i polaznika iz drugih gradova Srbije pa i iz inostranstva. Ističu u takvim okolnostima zadovoljstvo je raditi. I nije samo u pitanju obuka, jer ovo je i svojevrsna selekcija. Tako da će oni posle toga moći da, ako budu želeli, ako budu se pokazali kao među njima koji bude dobar, moći će i da ovde sa kolegama i sa mnom, meni, iskreno, treba nam brdo ljudi, jer imamo milion projekata, ne možemo sve da stignemo. Tako da zaista nam treba dosta ljudi, što više ljudi da dođu. Prođete ovde selekciju, odnosno prođete obuku, ako se pokažete dobro, čeka vas prostor, ovde imate besplatno do kraja godine i mesto i računar, pristup netu svemu. Cilj će ovde biti, znači, da svi za sebe napravi jedan krajnji projekat koji će moći da prodaju, da li kao freelancer ili da li u okviru nekog budućeg posla koji će dobiti. Slađana Đokić i Miloš Petrović sa zadovoljstvom, ali i velikim očekivanjima, krenuli su na obuke. Imamo divnog predavača, veoma stručnog, tako da se uzdamo u njegovu stručnost, da nas sve obuči i da jednog dana, uskoro nadam se, postanemo svi ili bar dobar deo ove grupe, stanari ovog hub centra. Mislim da svi treba dođu, to je stvarno nešto što će vam pomoći da sutra dan možete da napravite nešto svoje, da prodate, a znači bukvalno neko što ništa. Kreativnost se može unovčiti, samo je potrebno imati hrabrosti, želje i preduzetničkog duha. Negde većina nas sve ovo ima, ali je mali broj onih koji to iskoriste na pravi način. Mislim da je jako bitno kod ljudi ovde da shvate kolike su njihove potencijale i mogućnosti i da rade na tome. Ovaj kurs im daje krila, daje im polet da oni nastave da istražuju i da nastavljaju posle kursa, se usavršavaju i uče, ali mi ovde upoznajemo mlade i kreativne umove i prosto stvaramo njihove međusobne konekcije. Digitalizacija i IT sektor jesu budućnost u svim segmentima poslovanja, a znanja koja se stiču kroz obuke kakve su organizovane u regionalnom startup centru veliki su korak napred u savladavanju osnova programiranja. Stečena znanja veoma brzo mogu se unaprediti, ali i unovčiti, bez obzira na to da li će vam ovo biti osnovna ili dodatna delatnost.